tako? Da. Mama je imala kafanu, imala je i neki salon kozmetički, tad sam bila baš mala. A moj prvi posao, to sam baš skoro pričala Dejanu. Deluje me da si bila biolog neki. Moj prvi posao je bio u srednjoj školi, znači išla sam za frizera, ali mama, rekla sam već, nije bila u mogućnosti da mi, eto, pruži koliko je bilo dovoljno i meni i njoj. I onda sam se ja zaposlila u jednoj kafani tu u kraju, u Krnjači, Krnjača, Borča, ne znam ja šta je bilo. I ja sam pokušala da radim kao konobarica, ali ja... Što znači to pokušati? Pa, pokušala, to je trebalo. Nije ti išlo, jel? Čitavih 7 dana i onda je meni taj, a ja sam bila srećna, wow, dobijem neke parice. Onda je gazda meni rekao da ja prosto nisam za to i da ne mogu to da radim. Onda sam radila kao pomoćni radnik u frizorskom salonu, tako dalje, tako dalje. E, onda sam, kažem ti, napunila 18 godina i počela sam radim kao promoterka. Otišla sam u inostranstvo i... Eto, putovala vikendom sa tim jednim čovekom koji ima tu agenciju. Za to, na slepu sam tako otišla. Gde si upoznala tog čoveka? On se meni javio na Facebooku ili Instagramu, ne mogu da se setim. Ko je taj čovek? Pa to je jedan čovek iz Pančeva koji ima svoju agenciju sa tim promoterkama. On to dan danas radi. A kako je baš tebe našao? Pa ne znam. Našao me. Tako, eto. I ti si se odlučila da odeš sa... nepoznatim čovekom, da pokušaš da dođeš do nekog novca i u kojoj si zemlji otišla? Prvi put sam otišla za Nemačku, pa smo iz Nemačke išli za Rotterdam. Čime si se bavila tamo? Pa prodavala sam te pruvete. I onda sam krenula... Pa to su kao oni koktelčići, da. Koktelčići i to sam prodavala. Da bi ja tu za 2-3 dana zadjela 100, 200, 300, 400 eura, pa je onda... Sam otišla da radim u Austriju, u Innsbruck i tamo sam... Toliko se to plaća tamo? Da, stvarno je. Ostavljali su ljudi i bakšiš i svašta nešto. Što ne bih preporučila nikome da se zna, jer nije lepo raditi... Mislim, lepo je to sve, lepo to izgleda, to klubovi, wow, lepo je... Pa koliko si uzimala novca mesečno? Pa znaš kako, što se tiče tog posla, ja nikada to nisam računala, ali najviše što sam zaradila jeste kada sam kasnije radila... kao animir dama, to se tako nazivam. Šta je to? Pa to je posao gde ti ideš u Švajcarsku, sediš, piješ piće sa gostima, tu si da ih, da kažemo, animiraš. Na kakav način? Pa na način da ih zasmejavaš, da pričaš sa njima, da se šališ, da ustaneš, da igraš, da radiš takve neke stvari. Tu sam najviše zaradila, 5000 eura za mesec dana. Da, to je bilo najviše. Kako ti odeš u klub, džuskaš malo sa njima, malo ćaskaš i dobiješ taj novac, jel? Pa ne, to ima procenat od pića. Možda mi objasni sada ovu emisiju, gledaju deca od 7 pa do 107 godina. Pa to je nešto što ne bih preporučila nikome da radi. To je nešto što bih ja voljela da izbrišem nekako iz svog sećanja i svog života. Zašto si se odlučila da se time baviš? Zato što je to bila... eto, neka brza zarada. A ja stvarno u tom trenutku nisam mogla da platim stan, platim račune, platim mami lečenje, platim sebi šta mi treba i tako dalje, tako dalje. Nisam mogla da platim sa 30.000, ako me razumeš, jer stan u Beogradu... Nažalost, ja te ne shvatam. Dobro, ali neko me verovatno razume. Zašto se nisi odlučila da se baviš nekim boljim poslom? Pa, eto, to je bilo nešto... što mi je naišlo u tom trenutku. Kako to nailazi ljudima? Pa upoznala sam jednu devojku i ona meni je rekla, ej, znaš, ja radim to i to, evo, ovaj dečko mi je menadžer, ajde, kaže, javimo se, pa ako vidim, ona ima sve živo, ja, daj, hoću, ja to tako, meni se svidelo, lepo, znaš, lepo je vidjeti to. Pomisliš, med i mleko, super to, kaže, ne radiš ništa, priđeš tamo, pružiš ruku, eto, dobrodošli, ti si kao, da kažemo, ugostitelj neki, nešto, kako da kažem, ne znam, kao hostesa, nisi hostesa, nego sediš i piješ piće sa njima. Pitaj Boga šta si ti bila. Ja sad ovo sve mi je izmešano u glavi. Ne znam, ni ja više, ali sve u svemu to je nešto što ne bih preporučila nijednom... A šta je to, objasni mi? Sedela sam tamo, pravila sam društvo sa nepoznatim ljudima. A kako se dolazi do tih ljudi? E pa ovako, ti sad, na primjer, uđeš u lokal, sedneš za stol. Ja pozovem tvog šefa, jel? Ne,
Nikog, aha. Sedneš za sto. I ti osjetiš da li imam dubog novčanik ili ne? Ne, znaš kako to ide. Svaki gost koji uđe u lokal, ja sam dužna da priđem njemu, da mu pružim ruku, da mu kažem dobrodošao, dobrodošli kod nas, tako dalje. Ove, sada, ako se ja tom nekom svidim kako ja izgledam, on će meni reći sedi kod mene za sto. I ti sedneš? I ja sednem. I sada, na primjer, on mene pita šta ćeš ti da popiješ. I sada, na primjer, šta ja naručim da pijem, ja od svega imam procenat. Ne znam, od flaše, od čaše i tako dalje i tako dalje. Ali sve o svemu, tu upoznaš razne ljude i, kažem, opet ne bih nikome preporučila to da radi, jer, okej, ja sam bila i hapšena na tim mestima i tako dalje i tako dalje. Zbog čega su tebe hapsili? Pa zato što je neko prijavio u tom lokalu da se nalaze devike koje rade na crno i onda dođe policija. To je bilo u Turskoj, u Istanbulu i tamo sam bila i tamo sam radila. Tamo mi se to i desilo. Tako da sam bila i u pritvoru. Čekaj, tebi dođe policija u klub, jel? I oni kažu dokumenta, ti izvadiš dokumenta. Ti kažeš, izvinite, ja se ovde bavim legalnim poslom. Ja nudim samo piće, komunikaciju sa ljudima koji dođu. Što vi mene da hapsite? Ali, prosto to ljudi tumače, to je usko povezano, nekako kažu da tu ima prostitucije. To je neko prijavio i došla je policija, uhapsili su nas, priveli nas. Bili smo 5 dana u tom pritvoru, ništa nije dokazano. Imala sam zabranu za Tursku, mislim da mi je prošla ta zabrana pre par meseci. Da li je tvoja majka znala čime se ti baviš? Ja sam njoj ispričala, bila je ona upućena, naravno nisam baš sve onako doslovce rekla, ali objasnila sam otprilike šta i kako. Kako si ti objasnila svoje mame? Pa, rekao, eto, mama. Koje je tvoje zanimanje? Eto, rekao, mama, idem da radim kao hostesa, mama, to. Mislim, nisam mogla da kažem baš direktno neke stvari, zato što bi ona, ko zna šta, doživjela žena fras. Ali da, bilo je čudno i to, donosim novac kući i sad odjednom imamo sve što nam treba i tako dalje, kako to tako. Zbog čega se onda kaješ? Pa, kajem se, nije to. Kažem ti, ružne stvari sam ja doživala i na tom poslu. Šta si sve doživala? Pretukao me je jedan čovek. Ko te je tukao? Ko je taj čovek? Najbolji prijatelj od gazde jednog lokala. Zašto te je tukao? Pa, zato što smo pričali malo glasnije u stanu. Eto. On je živao ispod i ušao je u stan. I on i njegova žena i drali su se 3-4 puta. Ja sam mu nešto odgovorila, jedino ja sam se našla pametno tu da mu kažem nešto kao i uvek što napravim neku glupost, umjesto sam ćutala i sedela. Ja sam mu rekla što se tako pričaš ili tako nešto, ne znam, nešto sam mu rekla. I onda je taj čovjek uzeo i tad sam dobila takve batine da je neku komšiluku zvao policiju, to je bilo u Cirihu. Dobila si batine zato što si bila glasna? Da. Zato što sam bila glasna. Ništa, on nakon toga nas je gazda zaključao 5 dana u stanu zbog policije, da policija ne bi nešto posumnjala, jer kada je došla policija, kada je pitala što se dešava, ja sam bila pod sedativima, sam ćutala, ja sam rekla ne znam engleski, ne znam nemački, ne znam ništa. Ćutala i gledala. I nakon toga je prošlo tih 5 dana i ja sam želela da idem kući, međutim kako da idem kući nisam isplaćena, nisam ništa, kako s čime, nisam imala čime platim kartu u autobusku, ništa. Mami ništa, nisam pričala o tome, naravno, rekla sam da je sve u redu, ali ona je osetila da nešto nije u redu sa mnom. I posle 5 dana sam naravno morala da se vratim na posao. Nakon tih 5 dana ja ulazim u lokal gde radim i zamisli, za šankom sedi taj čovjek što me prebio. I najgore od svega jeste to poniženje gde sam ja morala njemu da se javim i da mu pružim ruku i kažem dobroveče, kako ste? To je ono gde sam se osetila kao najveće dno. I sedala sam ovako i gledala u njega i u tom trenutku su mi raznorazne filmove prolazili kroz glavu, a nisam mogla ništa da učinim. Zašto nisi izašla iz tog lokala? Zato što sam bila bez novca, zato što sam bila tamo na crno, jer bi bila i ja hapšena zbog toga što radim na crno, nisam mogla prijaviti policiji. Imala bih mnogo problema i tako dalje. Koliko si imala mesečnu platu? To je bilo, ne znam, 1000 franaka plus procenat od pića i bakšiš je bio moj. I koliko izađeš mesečno? Ne znam, rekao sam ti najviše što sam zaradila bila 5000 eura.
Kakva je posljedica ostavila na tebe to što za početak nisi imala oca, a pod dva, zato što si bila svedok mnogih svađa koje su se dogodile između tvog oca i tvoje majke? Kako da ti kažem, ja sam uvek u nekim svojim partnerima tražila tu neku zaštitu i pažnju i da imam nekog tu, samo da znam da je tu uz mene i da me čuva. Eto, to je ono što mi je falilo u suštini. To su neke posledice, imala sam pogrešne partnere, pogrešnim putem sam krenula. Kakvi su to momci bili? Ne, obezbeđenjem, to su neki momci koji su bili, koji su radili neke loše stvari u životu i koji su se na neki način... Čime su se oni bavili? Pa nekim kriminalom i tako. Kako si dolazila do njih? Joj, pa ne znam, tako eto, kroz izlaske, kroz prijateljstva neka, eto, dešavalo se. Ali nisam bila emotivno zrela i to su eto te neke posledice gde sam uvek tražila tu neku ljubav, pažnju i tako neke stvari. Eto. Ali na pogrešan način. Da li si postavila svom ocu posle tih 11-15 godina kada si ga ponovo videla pitanje zašto si, zbog čega si zlostavljao moju majku?